I pozdrav svima ljudi, danas igramo Pineapple Pen opet. Kupio sam, čekaj, u novu hemijsku, tu, vanzemaljska neki. Sad igramo. Loš sam mnogo, nisam dugo igrao. Uću ovu početnu nekako mi najbolje ide s njom. Ova početna. Ne znam šta je ovo ovdje. To. Joj. 40 mi je rekord, oborio sam ga. Teška igrica, ali ja vam predlažem da skinete Pineapple Pen. Ne znam kako da, ovo mi je nešto novo izašlo, ne znam kako da dobijem te nove. Inače ja sam skupio dosta prošlih, ali novi neki. Dobio sam samo dva, ali ne znam kako uopšte. Pozdrav naravno za Italiju. Pošto se moj brat prvo nalazi tamo. Pozdrav za sportski klub Faka, Kragujevac. I Arsenal iz Kragujevca. I braći Foki, ja sam u košarkaškom klubu, a ja sam u fudbalskom klubu Arsenal. Sad sam upravo u Duxu of Arsenal. Kad skupim 90 para, zaustavljam epizodu. Ako ne budem dugo skupio, zastavit ću je prije. Brzo ću. Pokušat ću da borim rekord. Jaj, ne mogu. Teško. Mom bratu je rekord 64. Možda i više, ne znam. Nisam ga vidio dugo. Ovoj pa, evo ga, 90. 93, ajde 100 da skupim, ajde. Neka. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste živjeli, pozdrav.